Danas pravimo jedan veoma jednostavan doručak ili može biti večera. Deca će se posebno obradovati zato što ima ukus pice, a zgodan je za užinu ili za poneti. Ovo je još jedan brz i lagan, pre svega jednostavan obrok, za koji ćemo prvo napraviti premaz. Ovde sam stavila 50 ml vode. Otprilike ću da stavim 100 ml bilo kojeg paradajz soka. Dodat ću samo 50 ml ulja, neće biti puno ulja. Malo ću sve posoliti pošto nije slano i sada ću to ovako četkicom da promešam. I premaz je gotov. Stavit ću ga sa strane do korišćenja. Ovde imam 500 grama šunkarice i neke još salame. Malo loše kvaliteta, ali poslužit će. Možete da koristite šta god da imate. Može to biti i pečenica kao i dimljeni vrat. Ili neka kombinacija vaših sastojaka koje već koristite. Prvo što ću da uradim je da ovu salamu narendam. Kad prebacimo ovako u jednu veću posudu, onda rendamo bilo koji polutvrdi sir. Ja ovde imam 130 grama gaude, ali ću, pošto imam još 150 grama mini mozzarele, kada budem zamotavala ove moje pite, u svaku staviti još dodatnu mozzarelu. Tako da za pripremu nadeva možete da koristite između 150 i 250 grama bilo kojeg polutvrdog sira. Šta ću još da dodam? Naravno, to će biti šampinjoni i njih ću rendati na ove tanke listiće. Nemojte da brinete, ispeći će se. Ovo je sasvim dovoljno. Nekih 150 do 200 grama. Možete da koristite i marinirane ukoliko nemate. Sad ću sve malo ovako da posolim, pošto šampinjoni sir nisu slani. Dodat ću malo i origana, jednu kašiku sušenog. Zatim ću dodati kečap. Možete da dodate bilo koji paradajz sos, šta god da koristite. I opet ću sipati malo ovog paradajz soka i sad ću sve da promešam. Cijela ova smesa ne sme da vam bude retka, treba da bude gusta. Uzmite u obzir da šampinjoni dok se budu pekli, da će da otpuste svoju vodu. I cijela smesa treba da vam izgleda ovako. Stavila sam otprilike nekih 50 do 100 grama kečapa kao i 100 do 150 ml paradajz soka. Super je ako imate već neki pizza paradajz sos, da stavite njega umesto ove dve kombinacije. I to bi bilo to. Nadev je gotov. Uzmemo običan đuveč pleh, ovaj 33 puta 23 cm. Nisu bitne toliko dimenzije. Možete da koristite kakav god da imate. I sad ovako malo ga pouljite i stavite sa strane. Sledeće što radimo je da uzmemo pakovanje gotovih kora i prebrojimo koliko ima kora. I podelimo 2/3, 1/3. Ja sam ovde već izbrojala i ima 14. Odlično bi bilo da ima 15, ali nema. Tako da ćemo ovako 1, 2, 3, 4, 5. Odvojiti 5 kora i 9. To znači da ćemo imati 9 rolnica. 9. Što sam rekla ovo 9? Ne znam. Nije ni bitno. 8 rolnica će imati po 1,5 koru, dok će 9 imati 2. Kada je 15, onda je tamo svaka po 1,5. Sad ćemo ove skloniti. I ovih 5 sečemo na pola. Uzimamo ovako prvi list, pa ga premazujemo. Promešajte dobro da ne biste uzimali samo ovo ulje od gore. Sad uzmemo ovu polovinu i stavimo je ovako na sredinu. Na sredinu stavimo nadev. Ne mažete ovde do kraja, radi lakšeg zamotavanja. Ovaj početak možete kako želite, pošto imam ovih mozzarella loptica, ja ću ih ovako staviti ovde na početak, samo ovo da zaboravim, i ovako umotam. Prebacite ove ivice
i ovako umotate vašu piticu, burrito, kako već. I stavite u pleh. Idemo zatim dalje. Opet premazujemo, ali obavezno promešamo. Po sredini traka. Ne morate ni tu da budete nešto specijalno precizni, može i da vam viri na onu tamo stranu. Zatim nadev. Ima ga sasvim dovoljno ako stavite 500 grama bilo koje šunkarice. Lepo rasporedite. Ja dodajem mozzarelu. Ako vam se učini da vam je ovde suvlje, slobodno ovako. I naš mini burrito stavimo u pleh. Neki će biti veći, neki će biti manji. I opet postupak nastavljamo. Dok ovo radimo, rerna se zagreva na 200 stepeni. Otprilike negde na polovini pravljenja uključite rernu. Ovako ćemo još da ih poslažemo. Uglavite ih onako kako možete, tako ih rasporedite. Možete da uzmete i malo veći pleh. Sad ovde mi je ostalo nešto ovog premaza, pa ću ja to malo posoliti. Malo samo ulja dodati, kao za jednu malu kašičicu i malo paradajza. I sad ću to ovako malo da promešam. I pre pečenja ove rolnice da premažem. Ove pizza rolnice su stvarno brzo gotove i mogu da budu i doručak i večera, užina, meze da ponesete kako god. Deci za školu, odlično. Moji ih obožavaju. Više nego onako kad napravim u formi pite ili bureka. Samo ih dobro ovako natopite, da nam ipak ne bude suvo. Ne bi trebalo, šampinjoni će da puste svoj sok, pa da puno ne brinete. Ukoliko vam se učini da imate još nekih suvih delova, slobodno ih pre pečenja namažite. I tamo dok to uradite, rena je gotova, nosimo ih da se peku. Nakon 20 minuta izvadimo pleh iz rerne, pa uzmemo malo tvrdog sira i pospemo od gore. Ovaj deo možete da radite po želji. Ja obično dodajem zato što volimo ukus ovog zapečenog sira od gore. Još bolje onako ako se malo uhrskavi. A tako, dodat ću malo i origana i vraćam u rernu na pečenje. Nakon 40 minuta ove naše pizza pitice su ispečene i sad ću malo da ih pokrijem i ostavim da se prohlade.